Pozdrav društvo, dobrodošli u novi video na kanalu. Danas mi dolazi prijatelj Franjo koji je u procesu kupnje novog motora i s njim dolazi još jedan prijatelj koji vozi Versisa. I Franjo želi napraviti usporedbu Vestroma i Versisa, pa ću ja to iskoristiti kao priliku za jedan kratki video u kojem ćemo usporediti ta dva motora. Idemo Vestroma ispeljati van na dvorište. I evo ih stižu. Bog daj. Aha, to je taj Versis. Sam si tu, stani. Bog. To mi sam, drago mi je. Bog, sad ću kaći da stižu. Samo daj, pomalo. Da. A evo nam i Franje. Novo pečenog bajkera. Koja je to godina? Bok. Ja, još jedno, ovak da. 2014. Da, zadnja godina. Aha. Zadnja njegova godina. U biti zadnja sa ovim farom ovakvim natred, tako je, da. Tak, znači Versis 649 kubika, 66 konja na 8500 okretaja, 21 litra tank, kotači 17 naprijed i natrag, međuosovinski razmak 1415 mm. Visina sjedala mu je 840 mm. Aj sad, strom 645 kubika, 70 konja na 8800 okretaja, međuosovinski razmak je veći 1560 mm i sjedalo je visoko 835 mm. I prednji kotač je 19, dok su na Versisu ovo dva kotača 17. Kaj, Franjo, boš sjel? Ajde, sjedaj, probaj. Da vidimo. Kaj je uz toga? Ajde. Ima mjesta, da. I sad Versis. Kraće, da, manje je međuosovinski razmak. Tak je. Na stromu su mi ispružene ruke. Više su ispružene ruke, da. Makar to nije loše, znači da su ruke u laktu malo svinute dok voziš, ali ovo je okej. Znači, kaj se tiče visine sjedala, na Versisu ti je čak 5 mm sjedalo više po specifikacijama. No dobro, to se da sa nekakvim aftermarket sjedalom još riješiti. Lijepi mi je Versis, velim, to je meni bilo, ta dva motora su mi bili onako u užem izboru kad sam kupoval. Ali Versis, ovog Vestroma sam na kraju uzel baš zato kaj je veći. Baš zato kaj je glomazniji malo. I to me full privuklo i to je zapravo ono bila presudna točka. Glomazniji je. Znaš, na Versisu dosta mi je sličan i Traceru. I velim, taj manji međuosovinski razmak, sad to velim, kad je naprijed kotač na stromu 19, to mi nije bilo toliko presudno, ali konkretnije izgleda motor. Težak odabir, jel da? Je, bume je. Znaš kaj, sada probaš još ovoga i neke treće, onda bi tek bilo gadno. Bolje ne, a? Bolje ne. Kaj veliš ti? Ili bude strom ili već... A veliš dalje niš ne probavaš više? Da, ne. To je dosta. Dobro. Evo, ja sam već odabral.
ali svi nekak imamo kod tog odabira iste slatke brige. Kaj veli vlasnik Versisa? Uuu, lijepo je. Pa i ovo su. Ovo bi ti bilo mrak. Ja isto mislim, zato kaj je on viši. Da. On je viši 108-108. I samim tim u veći motor onda bolje odgovara. Pa on, znaš kako je on skušio da mu onaj motor ne valja? Dakle, što sam ja došao sa Versisom, aha, i ja tu sjednem na njegovu Hondu, pazi, on je više pol glave od mene. Ja sjednem na Hondu, koljena mi na pol... Sprkana, da. Kaj si to kupio, je? Lak sjedne na Versisa, kaže... Znači, znači poslao mi je poruku, veli, slušaj, probao sam Versisa, Honda je u oglasniku i gotovo, to je to, kupujem veći motor. Da, ne, on je motorista sa najkraćim stažom u povijesti motora. Dobro, ajde. Nakon dve vožnje i 260 km ga prodao. Dobro, pusti, ajde, još je 200 eura zaradili, jel? Da, još je 500 sati. Nemoj se sad motor, uzal si lovu. I to je to, ja ti velim ništa, dio cash, dio na rate, pikneš novog Vestroma i to je to. On se mora odlučiti šta je, kako će voziti. Vestroma, to je bilo to, ljubav na prvi pogled. Iako ovo je super motor, super, možda ga pograbi, čak malo i praktičniji, zato kad je kraći, možda je malo i ovoga, a ne mora nužno biti agilniji, ali samo zbog dimenzija, ako nisu drugo. Dobar, ja mislim da je to sve tu negde, slično, ovisno ovi cilji vozači. Dobar. I kaj veliš? Da je ovaj puno bolji. Pa je, da. Čuj, zbog tvoje visine, mislim da ti bolje odgovara veći motor, da. Jer ti bez problema možeš ovladati tak većim motorom, pa da. I udobnije ti bude i sve. Da, ima više mjesta. A probaj još jedan put i ovo, sad dok je prilika. Pa da, nego kaj. Velim, nije to ovoga nekako velika razlika, ali... To je ta klasa više manje i kaj se snage tiče i nekakve udobnosti, evo malo eventualno ovisno o visini vozača, za mrvicu niže možda bolje Versis, za više bolje Strom. Da, a treba će Stroma negdje nabaviti. I to je to. Kakva je ocjena? Šta misli Strom? Ve Strom da ipak malo za ovoga mene bolje. A moram neku ponudu naći dobro. Znači ekipa, ako neko prodaje Vestroma u dobrom stanju, da, po mogućnosti 2-3 godine starog sa do 10.000 km, Franjo je kupac. Da, nek se odmah javim. Može, dogovoreno. Franjo nam je u teškoj dilemi. Boma jesu, da. Nemam pojma kaj bi. U teškoj dilemi. Znači veli... reci, slobo, bomo izrezali ako treba u montaži, nije bed. Teško je ovo. Je, i tak bilo ovoga kad sam ovoga kupoval prije koliko, 2 mjeseca. Do samih dimenzija, znači zato kad je Strom veći međuosobinski razmak. Znači ja se puno udobnije recimo sjećam na tom većem motoru kad sjedim i kad se vozim. Znači gledajući na neku dužu kilometražu, znaš, nisi tak pofrkan, nisi pogrčan. Znaš, ti sad kad sjedneš tu, odeš do grada na kavu, voziš se 20 km, pol čuke, nije to ništa ovoga problematično, kakav god motor da voziš. A sad kad sjedneš na motor i odeš putovat na more, onda je već malo ovoga drugačija priča. A za to bih htio motor, da? E pa to, znači onda možda bolje. A gledaj ništa, GS-a nekog moraš piknuti, gotovo, nema dalje. I na želja bi s njim probati. Ne, okej, okay. Mita zgume obavezno gore.
bi ponuda bila ok za Kawasaki, a onda... Onda bi možda i njega uzeo. Da. Da, samo ali mislim da bi mi možda i žao poslije mi bilo, kad nisam već Stroma, ono. Da, je... da, znači, to i je poanta ovoga, okay, ono kad stvarno želiš... Da mi nebo, da, pak žao. I poslije opet da se, nađeš u situaciji ko s onom Hondom kad si prodao, vozit ćeš ova, cijelo ovoga, onak razmišljati o tome, a kaj bi bilo da sam kupio da sam Stroma, jel bi se na njemu bolje ovoga vozio, jel bi bilo ovoga neke udobnije i tak dalje, da, je, to je vječita dilema, ali velim, ako... Kad bi uzimao se... sad, onda bi Stroma, sigurno. Onda je to, gle, onda nemoj niš razmišljati, to je to, uzimaš Stroma i, ok, i Franjo je odlučio, Strom je odabir. Broj jedan, sad samo moramo dobrog pronaći. E, da, moramo naći. To je to. E, nemoj zašprehavati Versisa, to je moj Versis. Koliko god ga ti nagovarao da bude tvoj, ne može. Više od toga, a? Ne, Buras, papiri su kod mene. Meni se na ljubav zakleo. Znaš kakvom je sad on stadiju? On je sad u stadiju tu da mu dođe bilo kakav motor. Ne, da, on bi to kupio i gotovo, sam da se vozi. Mislim, znam ja kak je to. Sad bi opet CBF-ku kupio. Bilo kaj. I to za 5200. Tak je. Da. Ne zovi ti ove reci, ljudi, ja sam se ipak predomislio. Evo još, ne, evo još 200 eura gore. Vrati mi ga natrag. Kenti, a ti s njemu trebao biti facu kad je on sjeo na Versisa, nakon svog. Znam ja to sve, tako je znači slično, tako je slično i meni bilo. Znam. Ja sam sjeo na Tracera, a imao sam MT7. I onak, to je to, znaš, to je to, u biti Tracera sam ja najprije htio, sam nisam imao love u to vrijeme za njega i onda dobro, ajde, prodao sam Yamahu i ovo je bilo u salonu, došao, vidio, sjeo, probao i gas, da. To je to. A ne, ja si ovo, kajem, jedno 10 godina si želim, samo ovo. Je, velim, njega sam gledao i bio mi je užem izboru zato kaj u autoškoli sam radio na R6N i znam kakva je to mašina i kak se ponaša. Puno sam ga vozil, tak da... A ne, isti agregat unutra u jednom i drugom, tak da... Ma nema što kaj ne biti zadovoljan. Da. To je ta klasa. A vidite, ovo je lijevo stroj tu. Tu poslikaj. E, Franc, to si uzmi, je. Evo ti kat, ali nemoj bez kat. Ja sad smo djeca se voze, čitavo selo se vozi na tom traktoru. Traktor je zakon. Je, made in Germany. Koliko? 40 godina je traktor. Da. A to je zato što su nekad igračke rađene da traju. Tak je, da. A onda su skužili da im to baš nije isplati. Da. Koji stari motori. Da. A i auti isto. I auti, naravno, da. Dosta mi je. Sve je. Dosta, a? Kaj je? Dosta mi je. Ili je? Je. Hoćeš odvest oba dva? Da. Ja bi mogao oba dva odvesti. Pa znaš, idealno vele je da bi trebalo ovoga imati bar tri motora u garaži. Znaš, da. Nekakvu jurilicu, pa onda ovak neka i nekakav tak, 400 kubika, znaš, ono za na kavu, kafe racer ili tak neku foru, ne? 125 za grad. Tako je, da. Da možeš... kruzat lagano, da. Da. Versys ima Miva gore. I to se tak fino čuje, fino grmi, još je, i DB Killer je nutra, jel' tak? Je. Daj ga malo. Ne, moraš ovaj DB izvadit van i to je to onda. Dobar. To je više manje to. Ako vas zanima koji će motor Franjo odabrati, stisnite like, pretplatite se na kanal i vidimo se uskoro u nekom novom videu. Pozdrav!